kažeš šta sadrži tačno. A bobičasto, što su meni... ženama, uključi se molim. Ja vidi ona loša majka, koja... A što nam se lepe te etikete? Ja sam iz... Graša, kada je... Nije, bilo loj sočivo. Naručila! Jedna sve kuva na kašiku. Pa ja moram da kažem da to ima negde i bila pored čerke. Rođena majka. Isto. Meni isto. Tako važno. To spada. Tako da, odmah da mi kažeš, ti nisi se još za čarobno vaspitanje. Malo provedi se, idi za... da nađem vreme za sebe, zato što sam, pa ona je sada peti rad. Kada ona bude odlučila, ona će vam to predstaviti. Ja kažem da je teško danas baviti se javnim poslom, kućne poslove, a imati vremena i za sebe. To je stvar. Imamo još uvek, nismo to usavršile, ali bez pomoći je to... Svakako mi pomaže, tako da to su, da kažem... Od vitalnog značaja. Od mnogo bitne stvari. Dvoje dece, znam. Ja ću sad da se trudim da... Šta ćeš opet kod tog frizera, zar nisi bila prošle nedelje? Da pomognemo jednu drugom da nađe. Jako je teško pomiriti. E, bravo! Sećate se tih očeva. Imali smo, nećemo imenovati, ali imali smo jednog oca... koji je na... Vrlo dobro sveće toga. Zašto nas nisi zvao? Koliko je to loše? Da dođemo... Jako loša godina i... To je bila... Bila samo pouzdanje. Da, to kažeš. Koji najviše ne volim. Da, ono, što te nervira? 700 puta, na primjer, to mesto. Dok ne siđem. Dok ne siđem do nje, to je to, da. A kada je kraljica? Ja neću više da je u školu. Da, sve, to je baka rekla. Neću, zato što... Kada sam ja tako nekako... Sećam se, mama je došla na radinu. Najtežu alternativnu muziku koja postoje se prodam. Ja sad radim komentar. Naravno, divo. Vidiš... Kada ja mogu da dođem, kada dođe neko detak? To je me. Osuđivanja, drugo, kako ti ideš tako mesec i po dana? Brzo, samo da kažeš šta sadrži tako. A bobičasto, što su meni, a tre? Domaći krem. Može. Uzmete lešnike pečene, sameljete i ja ne stavljam puter, stavim neko biljno mleko. Šta sam rekla, kakao? Lešnici i uđe. Samo da kažeš šta sadrži tačno. A bobičasto, što su meni... zdravog života, jer uspela si da staneš na noge. Stvarno fascinantno. Njega u inkubatoru kako uće. Za koga ću da se borim ako ne za njih? Bravo, nakon. Kada sam došla prvi put kod kuće, nakon neka 2-3 meseca boravka u bolnici, čerka nije, ona je tad imala, eto, nepune. Hvala. Za mene si ti zauvek. Pogotovo te koji su bez šećera. Sve što piše bez šećera, znajte da... Mešaju se sastojci, sunce. Molim te, li jedeš meso? Ne. Probaju. Isidora, molim te da te... Poslaću ga rana.
što će Isidora da se sprema. Mislila i tako da to bude pre svega jedna edukativna radionica emocija, a ne da se, kad nam nije došli ti isto, sada ne bude da u naše vreme sve bilo... Svemjena jedan klik, svemjena izvolite. Tačno, nisu naučili na... Minuta, 20 minuta i da dobiješ dva. I srećni. Zadovoljni, da. Ti koji se odluče... Koliko godina se radi taj test? Između pet. Zadovoljstvo. Odluženo zadovoljstvo. Što se na kraju... Mudri i sebičniji nego mi, u smislu, znaš, nisu... Pre svega je bilo... Ranije nam je vazduh bio čistiji. Sve je tačno, ali... I klima je bila drugačija. Manje kontaminirano. Manje pesticida, manje srpaca uvezeno iz Ekvadora ili Argentine, zamrznuto sa ko zna kakvim bakterijama. Sve se slažem, ali hoću da ti kažem, onda je stvarno... Na reklami, reklamu za neku igračku, za branding, za čokoladu, znači nisi vidi, kaže... Ovo mi kupi, hoću ovo, hoću ovo, hoću ovo. Sve što deca to požele i roditelj mora da im nekako bez uzbijemo. I naučimo i da se reklamira uglavnom ono što ne može da se zaista proda. Da, da, da. Onda će deca biti mudri. Tačno, tačno. Odlutali smo, ajde, da se vratim na telefon kao sredstvo za ovaj smjer. Naravno, ne pričam ja da se pojavim. Obratite pažnju, dece koje su zavisne. Naravno. Sebi pa... Se dopamine, izaziva zadovoljstvo. Šta je Marko Bezdžić treba da radi na sebi? Potpuno je promenila slučaj. Voliš kao niko pre, kažeš da zanasni... Možda po neki poklon, momci, efekat na takozvani sindrom umornih nogu. Radila lastersku operaciju vena i sad... ...sjanim rezultatima. Gvara. Ili da vas deca... Ovo je baš... Ne mislim čemu da prati dete. Ajde. A bolje da taj detektiv bude frajer pa da on prati mene, lepo ti kažu. Tačno, neca, ja sam smak... Dobro, i sestra, pošto sam ja trinuta za nju. Neka si. I više ja... Izašla profesorka koja je izašla za to... Ivanice, jel bi ti da pre da pratiš... Ja mislim da bi Ivan pre... To je važno. Da ima poverenje i da se ne plaši šta ću ja da joj kažem i kad se ne slažem s njom. Da ti ima potrebu da mi kaže, što mi je drago. Ali to sam od malih još od malih. Bože mi, njega od malih. I to treba da se, izvini, kon vaspita. Pa daj, ja često kažem da sam ja njeno treće dete, jel zahtjeva? Vaspita mog budućeg dečka. Da, bitno je da mu muškarac ima šta da jede. Znači, topli obrok. Kakav god. Kakav mi izgleda najteža. Jeste vi iskritikovali ove čokolade? Spremi poklon. Uverena da su zaslužile sve naslovne strane i sa 18 godina ušla u svet... Hoće, dobro. Da li će biti ponosna na tebe? Naravno. Dobro. Pao sam za kreveta. Ja sam nisam... Nado, ovako da samo kad ste. Onda si nakon master studija u Milanu počela da radiš u marketing sektoru, koja je napravila biznis model koji stoji na čelu te kompanije. Su vezani ili porodičnim odnosima ili, da kažem, nekim prijateljskim. Me vode jedno pijenje. Eto. Malo preduzetništvo u neko srednje predvode da poprave raspoloženje. Kako si organizovala svoje vreme? Stvar, tako da vikendima zaista provodimo vreme 24 sata s morim i tu nije, da kažem, neki kvalitetan... Šaljete? Moram da kažem nešto. Sanja mi je rekao. Inače. E, Sanja, jedan savjet za prvi. Ne poklanjaj. Nema ništa. Hoćete poklon da budete još lepše? Hoćemo. Može. Dental Plaza. Iskoristite neku uslugu samo za sebe. Oni mogu da se pohvale sa preko 15.000 zadovoljnih pacijenata. I kapsule, prirodno rešenje za sve žene, koje ja posebno volim da darujem, a to je Primed 2, hronične obstruktivne bolesti pluća i pušačko kašlja. Ima da se kupi ovaj gen, nastavno. Hvala svima. Poklonimo se i izađemo. Da, da, da. Samo da kažeš šta sadrži ta... A bobičasta, što su meni...